Dala moja muzika dok si redom ludi, ritam niko ne da mira. Mama legla i odavno spava, niko neće znati da si bila s nama. Čekat ću te još trenutak, mala moja, a onda odo plesat sam, a onda odo plesat sam. Budite vidite sam. Veliki pozdrav svima, trenutno sam u Los Angelesu, Kalifornija, ali idem za Beograd za nekoliko dana da posjetim moju rodbinu i da budem sa njima za Uskrs. Vidimo se! Ćao Los Angeles, vidimo se za nekoliko mjeseci i idem za Beograd. Natürlich auch mit entstandenen Verspätungen und den Unannehmlichkeiten entschuldigen. Wir hoffen, Sie haben sich aber trotzdem bei uns am Ort recht wohl gefühlt und es würde uns natürlich freuen, Sie mal wieder auf einem unserer Austrian Starlines Flügen begrüßen zu dürfen. Evo stigoh, ovo je Hotel Moskva, onda idem u Knez Mihajlovu, pa onda idem da se šminkam, da vidim svoje prijatelje. U Beogradu, u Knez Mihajlovoj, otvoren je prvi Starbucks. Kao što vidite, velika je gužva, ali ja ću ići u Starbucks predveče. Moj drug Stefan Subotić, koji je vrhunski make-up artist, me je šminkao za jedno snimanje. Hvala! Malo sam svratila i u knjižaru da vidim koliko ima novih knjiga i vratit ću se da odaberem jednu za mene. Za mene Beograd je najlepši noću, zato se ja stalno vraćam Beogradu i sada idem da vidim mog druga. Duvo je vetar. Za malo da mi oduva šiške. Da. Gdje idemo sada, Gorane? Gorane, hello? Gdje idemo? Idemo da bijemo neke ljude. Ne, šali. Superior. Šta gledamo? Babuške. Pa ne znam da li je izlog. Kucni jej. Hello? Zovi je. Wake up. Kaži da se probudi, da nije lepo da tako leži dole na A ima podu. cveće, vidiš. Pa to ja kažem leži. Samo da kažem ovo je izlog. Da ne misli neko bog zna šta. Što mi nismo legli ako je izlog? Pa nismo za izlog. Mi smo za ispred izloga. Mi smo za cirkus. Jo, što ti je lepa ta kamera. Ja da. Bože, šta je to? Da, Što nema da nema. Hello from Belgrade. Sada ovdje. Da ti ga nađemo. Možda sad ima kratko kosu. Neko je zaboravio cipelice. Zato meni idu minuti. Da. Hello from Belgrade. Hello. Mrsti mi kosu ove. Hello. Hello. Ove vetar mi mrsti kosu. Hello. Nisam ja vetar. Nisi ti, ali vetar. Vetar. Ok. Oh. Bye bye. New Starbucks, first Starbucks in Belgrade. Oh my god! Koja ti se sviđa? Ovi najgrešniji ovde. Grešno.
Ovo je najlepše nebo nad Beogradom. Vidimo se ponovo u nekom novom videu. Puno vas voli. Jasmina Medenica.